će paziti na to. Znači vam lepo, ne možda vam bude loš. Tako? Ne, nego ti se svađaš. Ti se svađaš. Ja se ne svađam. Ne, ova, sve ti smeta nešto. Dobro, oboje se. Ne, nego ti, brate, ne poštuješ to što kaže. Zašto radiš onda neke stvari? Koje? Brate, ne možda pričamo. Pričat ćete tamo, pustite se. Nemojte da trošite reči sada, vi ćete solo. Tamo pričat. Znači, da se posvađamo skroz, je? Ne, lupa, evo vidi, ovaj će odmah da se posvađa. Ne, majke mi. Ona se misli da ne pričam više s tobom, evo morali se da ne spomenu. Pa tebra, pun je kurac toga, razumeš? Pola dana ovako, pola onako. Pa nisam ti ja, druže, ovde došla. Ajde, se ponašaš ti tako. Na centrifugu, pa se... Čašće što ovako, čašće što onako. Pa ja sam ti rekao. Pa smo dobili, nismo. Alo, minut ne može da se ne smete, strašno. To pun, tu ja te nekako. Izolaciju će beton ću da ti vidjet ćeš. Ovo će vidjet ćeš. Brate, sam ti rekao, rekla, nećemo, brate, ne treba mi to priča, ne želim to priču, ulaziš tri puta. Ne, ne, treba, ako se ti pojavilo što da radim, ja. Kako Kenjator mali. Koja priča, Seraton. Pa dobro se da vi ovdje upućenite već priča, vi da pričaju. Si čula ono meki? Nije bilo meki, nego meni. Nema veze, ja ću ti biti tvrdi. Rekla sam, nije bilo za mene. Ne znam, lupaju. Ja, ko sam da lupaju. Pa ne znaju. Ja njega zove Meda. Čekaj, molim te. Čekaj. Šta je, brate, šta je? Šta je? Ti me maltretiraš, dobro. Ja te vam maltretiraš. Ja te vam maltretiraš. Ej, imam kukavice, to ne znaš što ti se suvaju. Sa mnom si se u poštu suvati. Žeža u budalu. Crna kukavica, ne znaš šta si se uvao. Ona misli da se nabaca 5 dana, pa 6 dana da ne stane. Znaš, misli to će ko mene proći baš, znaš. Ja ti dozvolio. Da mi se približiš. Dozvolio sam ti ja i sad neće tek tako otići. Misliš da odeš kao i to je to. Nećeš pinuti, sigurno. Znači, molim te večeras, ti levo, ja desno. Ti je levo, ja levo, ti desno, ja desno. A može desno i levo. Ide, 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 desno. Koji ćemo krenete, da nam je šire, brate? Nećemo da spavim. Lepše je kako je. Lepše je. Molim te, Nikola, brate, evo. Znači, ide da spavim na fontani. Spavat ćeš onda na fontani. Ma ja, što se opterećiš kad dođete tamo, pusti se. Gotovo, neka zaspe, ništa neće će više, baš će će više. Šta mu radi ljudi ništa? Što bih jedan s tih ljudi mu izvolao? A što sad opet pričaš o distanci? Vidimo, jel? Niko distanci! Ne, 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 morala si ovo biti u izolaciji, ovo bila sa mnom, bavili sa kim drugim. Bila bi sa Vanjom. Pa dobro, naravno, ja bi samo s tobom bila, realno. S kim god drugim da me pošalju, to je dosadno na izolaciji. Nemo priču, meni bar. Idem da pušim. Čekaj, sad ću da klamim. Čekaj, mi sve strpi se malo. Sad ću da klamim, poslomim. A ne, nego, samo sve je okej, ali sve nećemo pušiti samo stvari koje ću tražiti. A koje stvari, brate? Ti kažem, nećemo spavati zajedno kretom, ne treba ni meni i tebi da priča. Pa nismo da trebali spavamo. Pa što bra, alo, čeli? Što se meni si izbačilo dužo? Spavaš već ovde s njim u kretu. Pa to mi jasno nije. Koja je razlika, objasnim. Zato što je, kad si došao, što spavala? Probudila si se bila, znala si drugi ko sam tuša i treći ko sam puta spavila. Mi objasni razlike, pa isto se snima ovdje koji tamo. Koja razlika? Nikakve razlike ne. E dobro, neću više da spavim. Ali nikakve razlike. A dobro, ti ćeš novo kako se skurati, ja ćeš neći. Evo ti kako ćeš... A ne, no, kako se tebi kurac zbog, nećeš kurac moj. Već se počne, ne, ja ne mogu. Što daš ovi sam? Ja sam neka karikatura, ti se balaš ovi sam. Jeste, pravo je. Sranje je bilo, pravo je. Sranje je bilo, daj mi pažnju, da kad si ona vas tako ona. Samo bez cimanja i to stavati. Samo tebi da kažem, ja. Eto, ne. Ti znaš samo neka. Ma to to je na malo devojku. Šta ti znaš? Zato kažem, ne želim. Ja bi ga nis trebalo ući ovdje, bro. Samo kažem da već spavaš ovdje. Samo, ti mene neće da ispuštaš da spavaš ovdje. Neću, ti mene ispuštaš da spavaš ovdje u krevet. Ćao. Heđaš ti kažeš da ti hoćeš kunen, pa se makar se svađa. Vidi da niste ovdje legli, okej da tako reaguješ. Ajde. Ne, ne, ostani, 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 pa će reklamu. Džabe, sad bežiš, tamo neće moći pobići. Brate... Cestro... Samo ćemo vidjeti se svađamo. Pa svađat ćemo se. Svađat ćemo se. Mi se mi zebavaš, neću sigurno. Svađat ćemo se. Ti, brate, mene ne poštuješ za to. I mene ne poštuješ. Pa gde ćeš, bro? Ja, ne mogu. Aj, sedi mi u krilo. Da sedimo? Pa ne, ne, ja mogu. Što ti mu sedati na mesto? Ne, to je to. Ne znam. Da, to je to. Pa to bi bila najdosadnija izolacija. Sa njom, a tebe? Prebala si nekim stvarima prije da razmišljaš, sad ti je kasno.
Mislim, pa što ti mene neće ispuštiti? Još sad stakle? Što se tiče. Nemam, znaš. Kasno ti, vrat. Kasno ti ulažiš u neke stvari, pa ćeš ti tako da izađeš. Ne možeš toliko mene, ne možeš. Ja nisam ušla ni ušte. Morat ćemo se pokriviti. Ne, nisam ušla ni ušte. Ako misliš da uđeš pa da izađeš, da se sprdaš, ono... Ne, ja se ne smijem nešto ti vidjeti. Ja tebi. Što ne možem ispustiti? Ja tebi, brate, to što pališ budu. Šta sam ja tebi tražila? Jesi ti sve sam uradio? Prekine da... Prekine. I ti dobrovoljno prihvatio. Prihvatio ćeš i sad isto. Ja... Rekla sam ti. Ja tebi isto. Govore da možda saznaju neke stvari koje se dešavaju i nekih istina da koji smo došli, upravo će se to desiti u narednih par sati, budite u klasi, idemo na takve reklame. Ovo već... Evo, sad ću, Irina...